Videli ste kako turisti svojom kamerom vide naš glavni grad i verujem da ste uživali u ovim kadrovima. Mi nastavljamo dalje sa emisijom za Beograd. Meni su se pridružile Nevena Đukić, ona je numerolog i nju ste imali prilike da vidite u emisiji za Beograd i najbolja multimedija Olivera Marinković. Dobar dan i dobrodošli. Dobar Dobar dan. dan, Kako hvala. ste? Pa, odlično. Odlično. Nemam drugi izbor nego da budem dobro. Sviđa mi se taj odgovor. Kako ste vi? Ja mogu da kažem da sam prvi put u vašem studiju i sve je tako prijatno da sam zaista dobro. Neka Posle topla jedne atmosfera. gužve u gradu, da, apsolutno, ovo je jedna prosto prijatna atmosfera u kojoj ćemo verovatno pričati o samo lepim temama. Isključivo lepe teme, isključivo kultura. Ali Da. evo, pitaću vas, Olivera, na samom početku, što to znači najbolja multimedija za one koji ne znaju? Najbolje multimedije za one koji ne znaju, a trebalo bi da znaju, sve najbolje od kulture, svi oblici i vidovi kulture. Ja sam tu da predstavljam tu najbolju multimediju, a evo i neko ko je sa nama. U poslednje vreme stojimo čvrsto iza onoga što radi gospođa Nevena Đukić i zaista mislim da to predstavljamo na pravi način. Nevena, kako došlo do same saradnje? Igrom slučaja, mada slučajnost ne postoji, nas dve smo se srele, upoznale smo se i Olivera se zainteresovala za ono što ja radim. Tako da smo ostvarili jednu lepu saradnju, već je bila jedna radionica na temu partnerskih odnosa, lepo posećena, to je uvek interesantna tema, bilo je puno pitanja, puno odgovora i nekih razjašnjenja, nedoumica koje svako od nas ima, ne samo u partnerskim odnosima, uopšte u životu. Šta najviše pitaju ljudi kada su partnerski odnosi Pa, u kako se pitanju? slažemo? Kako se mi slažemo? Upoređuju se brojevi, Tako je, jel? znači, Dobro. oba numerička koda, partnera i partnerke, daju jedan zajednički broj iz koga se tumači odnos, a iz njihovih numeričkih kodova, načina kako funkcionišu, razmišljaju, da li su spremni da se menjaju, da li nisu, jer nekada partneri ne osveste problem, u čemu je problem. Imaju ga, ali im nije jasno odakle potiče. E, numerologija je zato tu da im objasni, rasvesti, da znaju kako to može da se prevaziđe, jer u principu svaka veza je održiva i nijedna nije održiva, ukoliko ne učestvuju podjednako partneri u tome. Dobro, evo nešto smo i naučili, Ono što je meni bilo kažete, jako Olivera. interesantno, ali htela bih da dopunim Nevenu, znate, kada pravite neko kulturno dešavanje, vi uvijek imate negde ciljnu grupu i zapravo svaki program ima neku svoju ciljnu grupu. Meni je bilo to jako simpatično što je to bukvalno bilo od neke mlađarije pa do ono od 7 do 77 ili od 17 do 77 i pitanja su bila vrlo, vrlo raznolika. Pitanje je uvek šta je ono Da. što mi možemo da učinimo da nam nešto bude bolje. Meni se to utoliko dopalo što sam prvi put prisustvovala jednom takvom predavanju je da je sve onako jednim prostim jezikom, naravno ovo prostim pod znacima Naravno. navoda, potpuno razumljivo. Znači, kažem, baš zato što je taj uzrast bio onako izrazito šarenolik, od 17 do 77, recimo, svako je razumeo o čemu se tu radi. Što je I najvažnije, je li tako? naravno, naravno, znate, kad neko dođe i govori stručnim jezikom, mi kažemo, a šta je pisac sada hteo da nam kaže? I prosto divno smo se zabavljala. Ja moram da kažem da smo imali, to je bilo jedno žensko druženje i mene to podsjetilo na one grupne terapije kada svi pričaju o istoj stvari, ali na Iz različit svog ugla, način, jel? apsolutno. I bilo je onako jako prijatno, s obzirom da je to bio jedan skup žena, eto mi zaista pozivamo da u nekom narednom slučaju dođu i muškarci, jer korisno je, znate, problem i partnerski odnosi ne zavise samo od žene, uvek zavise i od one druge strane.
Tako da je dobro, korisno... Dobro, često ne shvataju, ali tako? Često? Ne. Nikada. Nikada, dobro. Ne, mi ćemo se potruditi da oni to shvate. Ja sam sasvim sigurna... Ne, nijedan muškarac. Imali smo najavu jednog, ali ja mislim da je on u posljednjem trenutku, videvši količinu žena, odustao. Pa on je baš trebalo da dođe da bude blažen među ženama, ali da, dobro. Da. Pretpostavljam da ova radionica, nećete se zaustaviti samo na Beogradu, je li tako? Nego planirate i širom tako Srbije. Tako je. Da pa tako. Evo ja mogu da kažem, pošto sam ja radnik sa terena, zapravo da sam bila danas u Čačku, imam neku komunikaciju sa Zrenjaninom, zapravo svi veći gradovi u Srbiji će biti obuhvaćeni time iz prostog razloga što mislim, ja lično, a mislim da ćete se i vi u krajnjoj liniji gledaoci složiti sa nama, imam jednu logiku stvari, a to izgleda ovako. Ako ćemo popiti jedan bensedin ili šta god da nam bude bolje, šta se dešava, to nam trenutno bude bolje. A šta se dešava kada prođe dejstvo tog bensedina? Znači, zapravo, problem ostaje i ne rešava se. Ljudi treba da se prihvate i late da reše sve ono što je do njih u njihovom životu. Nevena je tu da nam to pokaže kako možemo i kroz numerologiju i kroz tu neku psihoterapiju od koje svi beže negde i sve kažu, ali meni to ne treba, zapravo svima nama to treba. Je li danas sramota ići na terapiju, psihoterapiju? Pa kada kažete nekom, ne bi bilo loše da posetite stručno lice, uglavnom je odgovor, nisam ja lud, ne radi se o ludosti. Dobro. Meni, lično meni, jel? S obzirom da sam ja po vokaciji psihoterapeut, transakcione analize, mnogo pomaže jer na brži način dođem do suštine osobe. Znači, ne treba mi 5-10 seansi da shvatim, zato imam numerologiju koja mi veoma brzo i jasno predoči s kim imam posla i na koji način funkcioniše osoba. Tako da je svaki razgovor sa mnom zapravo jedna psihoterapija u malom, a da to klijenti ne zna. I tako, u trenutku kada uđe, po govoru tela, načinu govora, kako sedio, ja vrlo brzo zaključim po kom životnom skriptu ide. Da li je pogrešan? Ja vidim, gledate kako sedim. Ne. Šalim se, naravno. Znači, razumem vas u potpunosti. Po kom životnom skriptu ide? Šta su mu ti driveri, gurači zapravo? Šta ga tera? I kako će da dođe do autonomije? Odustajanjem od skripta koji nije dobar. I u tom razgovoru prosto savet, smernica kako izaći iz toga i šta uraditi za poboljšanje života, funkcionisanja, komunikacije, čega god, i veze na kraju. Ja mislim da će se Nevena složiti sa mnom, to je kad nešto počne da nam se dešava onako kako mi nismo precipirali u svojoj glavi, zapravo mi kažemo to je nešto ružno. Treba prvo da postavimo osnovno pitanje, a šta je ono što ja mogu da učinim za sebe i za tu situaciju da bi ona bila bolja. Mi uvek imamo jedan šablon po kome kreće ono kao aha, ali on je kriv i ono je krivo i nešto treće je uvek krivo. Pa mnogo je tako lakše, to je zapravo izgovor. Hajde da vidimo šta je ono. Ja kažem, uložiti u sebe, to je jedna velika stvar i drago mi je što Nevena postoji i što nam ona pomaže da za to vreme mi ulažemo u sebe. Zapravo, to su neke pročitane knjige u malom, vi ih odslušate. Zapravo, danas mi svi imamo vrlo malo vremena za čitanje. Odslušate kroz njeno predavanje kako i šta možete da učinite za sebe. Na kraju imamo svi priliku i da pitamo ono što nas interesuje i da skratimo taj... Naravno. I prosto smatram i pozivam sve one koji do sada nisu prisustvovali da nam se pridruže. Ono što je meni isto bilo jako simpatično, to je da ljudi uđu nekako na to predavanje zabrinuti. Onaj trenutak kada izlaze sa predavanje, kada se nas dve pozdravljamo sa njima, to je jedan osmeh. Kao, aha, saznao sam nešto više, ili sam rešio nešto, ili evo imam neko rešenje. Dobro, pre ulaska se brinu šta li ću čuti, je li to? Ne to, nego svako uđe sa svojim nekim mislima, verujući da je njegov problem zapravo najveći. A sem toga, izvini što prekidam, a sem toga kad uđu, uglavnom, kad se kaže, ne znam, numerologija ili ovo ono, uđu sa ubeđenjem da pola od toga neće razumeti.
Zato što uopšte ljudi koji se bave ezoterijom jako vole da mistifikuju. Ja nisam taj. Ja to demistifikujem. Znači, prostim jezikom da svako razume, jer na kraju krajeva u tome i jeste poenta da svi razumemo o čemu se radi i kako možemo da se menjamo. Ja sam samo htjela da kažem da su sva rješenja jednostavna, da ih ljudi malo komplikuju. I da je to poenta priče, znači kad shvatite da je u jednostavnosti bit i suština, da sve može, da i lepota, to je najuzvišenija stvar biti jednostavan. I u toj jednostavnosti se sve krije, e onda mi krije, a šta bi bilo kad bi bilo? Tako da svima predlažem da budu što jednostavniji i što konkretniji. To je ujedno i veoma teška stvar, teško, jer biti jednostavan je u stvari autonomija ličnosti. Je komplikovano. To ste lepo primetili. Hvala vam, dragi dame, mnogo što ste odvojili vreme za emisiju za Beograd. Mi ćemo se naravno vidjeti pa ćemo najavljivati našim dragim gledaocima u kojim će se gradovima odvijati radionica. Ali eto, hvala vam što ste onako možda probudili malo svest kod onih koji nas gledaju u ovom trenutku. Hvala i vama što ste nas pozvali. Doći ćemo i svaki sledeći put, bilo nam je divno. Hvala vam najlepše.